Dobro večer, poštovani prijatelji, jedna kratka emisija. Evo, došao sam iz emisije Aktuelnosti večeras. Bio sam sa Sinišom Ljepojevićem i advokatom Vujovićem, Mikijem. Tako da, eto da se ovde malo nadovežem. Šta se dešava u ukrajinskom sukobu? Dakle, ruska strana nastavlja da probija iz severnog pravca, dakle, grupa Sever, uzeli su teritorije, došli su na nekih do 14 km od glavnog grada Sumija u Sumskoj oblasti, i to više nije tampon zona, to se probija dalje. U isto vreme, ruska strana u zapadnom delu Harkovske oblasti, kod Volčanska, ide dalje, probija. Dakle, čitav taj pojas u Sumskoj oblasti, u zapadnom delu Harkovske oblasti se povećava. Paralelno sa time, Rusi lagano napreduju u Konstantinovki, koji je grad najbliže padu. To bi bio ogroman uspeh od nove godine i tu se dosta napredovalo. Već sad mislim da će grad gotovo sigurno pasti u nekom roku. Teško će Ukrajinci ponoviti jednu vrstu podviga u Kupjansku, gde su odložili pad grada za, pa ne znam, možda već sad 6 meseci. Se nastavljaju borbe, Rusi su poentirali istočno od reke Oskol, ali u samom gradu se borbe nastavljaju, što najvažnije, Rusi su tu sprečeni, to je grupa Zapad, da se spušte ka jugu, zauzmu Izjum i ugroze Savjansk Kramatorsk, što je izuzetno usporilo operacije na centralnom frontu Donbasu, gde se sve svelo na dva pravca, borba za Konstantinovku na krajnjem jugozapadu ovog fronta i borba za Krasni Liman, koja u ovom drugom slučaju i ne ide nešto posebno dobro. Na Zaporoškom frontu se skoncentrisala borba na Orehovo, dok je zastoj ovde zapadno od Gulja i Polja, i Ukrajinci tu nisu nešto poentirali od one njihove akcije, ali su usporili operacije, dok kod Rečnoja su malo korigovali poziciju koja je najbliže Zaporožju Ukrajinci. Tako da ukupno posmatrano Rusi poentiraju, povećavaju tampon zonu u Sumskoj i u zapadnom delu Harkovske oblasti. Kod Kupjanska pate karte, ali su Rusi poboljšali istočno od Oskova, i na centralnom frontu ka Savjansku i Kramatorsku Rusi su došli na 11-12 km od Savjanska, možda 13 do 14 od Kramatorska, ali je Konstantinovka u najpovoljnijoj poziciji da se može očekivati pad tu. Na ovom ostalom delu severno Pokrovsk, Mirnograd, tu se uzelo Grišino i kod Rudinskog je zapelo tu Rusi ne idu dalje, ali su očigledno potvrdili celom svetu da je odavno pao Pokrovsk, Mirnograd još jesenas, čim su uzeli Grišino, i sada vidjet ćemo gore, to ide jako sporo kod Dobrog Polja i Rudinskog, da li će odbaciti Ukrajince bitno dalje i produžiti napredovanje, ili ćemo imati kao kod Bahmuta kad je pao Pokrovsk, Mirnograd i nema ozbiljnog daljeg napredovanja, jako se otvaraju bolje perspektive. Izgleda da kod Zaporožja Orehovo je glavni pravac, tu će se izravnati front i onda u slučaju uspeha ide se u završnici ka samom velikom gradu Zaporožju. To je tako, postoje neke vesti da bi Rusi evakuišu se kao civile Ukrajinci iz Černigovske oblasti, ako bi se
to pokrenulo, to bi moglo mnogo što da ubrza, ali vidjet ćemo da li se ima dovoljno trupa da se otvori i taj severni front, kao što je to bilo još pre 4 godine kad su napali upravo iz tog pravca. Što se tiče dronova, Rusi upotrebljavaju neviđeni broj dronova i gađaju po Ukrajini, ali Ukrajinci gađaju ciljeve po Rusiji. Teško je odbraniti rafineriju ili skladište nafte, benzina, petroleja i derivata, tako da Ukrajinci lako mogu da poentiraju širom Rusije, ali to ne može Rusiju da bitno uzdrma. Što se tiče ekonomske situacije Rusije, ja sam gledao statistike i podatke, 40% građana ima mesečna primanja po stanovniku iznad 60.000 rubalja, to je, dakle, ne znam sad da li je rublja, pa to je nekih 800 evra, to je sasvim solidno za njih da žive komforno po glavi stanovnika, ali 60% nema tu sumu. Tako da se može reći da je 1/4, 20 do 25% stanovništva Rusije je faktički u siromaštvu. Ne nekom strašnom da ne mogu da žive normalno, ali to je jako skromno. Dok još 35% živi skromno, a 40% stanovništva živi prilično komforno. Od čega je jedno 15-16% izuzetno komforno, a ovih 25% komforno. To je stanje u Rusiji. Kad sam pogledao i izanalizirao te podatke, u svakom slučaju ovaj rat se sigurno pogađa rusku ekonomiju i sada se ulazi u neke rebuse koji ranije nisu bili, ali daleko je od toga da to može da utiče na tok sukoba ili samu snagu Rusije. Sve u svemu, mislim da to neće bitno uticati na poziciju Rusije. I mislim da će Rusija nastaviti ove borbe. To što je izjavio Zjuganov, pa ovi prenose da može da bude revolucija, pa on je komunista i odmah engleski mediji to prenose jer traže tračak nade da Ukrajina nešto može da izmeni. Tu se ništa ne može izmeniti. Rusija je dobila sukob, a vidjet ćemo kako će se to završiti do kraja. Eto, to je. Ja sam juče gostovao na televiziji Kurir, ni 5 ni 6, moja omiljena emisija, bili su Jugosav Petrušić, Velimir Abramović i ovaj bivši direktor JAT-a Vukašinović, Velibor, voditeljka Jovana Gregurević. Možete pogledati u celosti tu emisiju, bila je vezana za iranski sukob, pre svega to je bilo to, ali nešto u vezi klime, uzgred. Sutra gostujem kod Krune Mitrović, mislim nešto oko 14 časova, ili traje 40 minuta, bit ću sam u emisiji, 30 do 40 minuta traje, i u nedelju sam ujutru gost od 7 sati, oko 50 minuta, bit ću takođe gost uživo na televiziji Happy. U jutarnjem programu, to je sad specijalna emisija nedeljom. Eto, to su neke emisije gde ću gostovati. Trebao sam da budem u emisiji posle ručka, ali je to rotirano, šteta, tema je Tito i mogu bi o tome da govorim. Ali imam dakle prostora u ovim medijima. Eto, to je to. Ja vam se zahvaljujem. Eto, to će biti neke teme. Što se tiče Amerikanaca, oni se natežu ovo oko Irana, međutim tu neće biti, Iran neće popustiti, traži se neki kompromis, da li će se nastaviti sukob, moguće još neko vreme, ali ne jako dugo. Eto, ukratko,
To je to. Je to. Hvala vam na pažnji i do sledećeg viđenja.